Preduzeće Nicetex Steel u Pirotu postoji već 5 godina. Bivši prvomajac Nenad Ignjatović pokrenuo je sa suprugom porodični biznis. Sada imaju 20-ak zaposlenih, uglavnom je reč o bivšim radnicama 1. maja. Specijalizovani su za oblast zaštite na radu. U skladu sa trenutnom situacijom počeli su proizvodnju zaštitnih maski. Pa mi smo opredeljeni prvenstveno na zaštitu na radu. S tim u tom domenu postoji zaštitna maska. Onda smo morali da proverimo kod nadležnih i ministarstva da li to smemo da radimo i koji su propisi. Pa zvali smo kabinet ministra Ljajića, upućeni na direktora za lekove Srbije, koji je rekao da može, da su ideje dobre, da može da se radi, da se to radi samo od čistog materijala, od čistog pamuka 100%. I trenutno smo u dobitku ove papirologije, krenuli smo da radimo i nadamo se da ćemo što pre da dobijemo taj papir i to zvanično da završimo. Prva probna količina od 5000 maski podeljena je u humanitarne svrhe. Danas su počeli proizvodnju za gradski štab za vanredne situacije i tržište. Prvu turu smo pre 2 dana odradili, podelili građanima, dali smo tu nešto na lokalu, poslali smo i dalje nešto van Pirota, tako da nekih oko 5000 maski smo podelili. Odradit ćemo tu za krizni štab, danas evo počinjemo da radimo nekih 500 komada, 300 do 500 vidit ćemo oko narudžbina i da probamo nadalje da povećamo to i da ima naši radnici da može da rade, prvenstveno da imaju posla. Tu ćemo neku minimalnu cenu, smo stavili od 20-25 dinara, to je samo za materijal i da možemo radnike da zadržimo. I pored vanrednog stanja, Ignjatović se nada da neće biti prinuđen da otpušta radnike. Očekuje pomoć države i lokalne samouprave. Planiramo da zadržimo radnike, ne mislimo da ih otpuštamo u ovom teškom trenutku. Ako nađemo pomoć tu na lokalu, nešto i oko države, i od države, mi ćemo i da povećamo, ali za sada ne mislimo da otpuštamo radnike do daljeg. Jedan od problema sa kojim se susreću u ovom trenutku je nabavka repromaterijala, koji je do sada stizao uglavnom iz Kine. Ignjatović se zato nada da ova kriza neće dugo potrajati, kako se ne bi odrazila na proizvodnju.